Tokom celog dana ćemo izveštavati i pratiti situaciju. Čućemo od gospodina Vladana Vasića kakva je trenutna situacija, ekipe su mobilne. Naravno, traži se pomoć i države. Gospodine Vasiću, kakva je trenutna situacija, dolazite sa obilaska, tako će biti i tokom dana u nekoliko navrata, ali tako? Pa ja najpre želim javno da se zahvalim ljudima iz vatrogasnih jedinica i ljudima iz Srbije šume koji su danonoćno na terenu. Ovaj požar nije od juče. Na kraju to jeste njihov posao da štite šumu, da gase požar, ali kada se videlo da oni to više ne mogu sami, mi smo odlučili juče i kada se požar proširio i počeo da ugrožava možda i neka naselja, odlučili smo juče da uvedemo vanrednu situaciju i da druge kapacitete stavimo na raspolaganje, dakle angažovali smo mehanizaciju, građevinsku operativu, javna preduzeća i u želji da zaštitimo ključne stvari kao što su naša sela, imovinu, ljude, jer počelo je polako da se požar širi prema selu Basara, prema selu Slavinja i prema selu Krupac. Juče su tamo angažovane mašine, građevinska operativa, da se naprave veliki zaštitni protivpožarni pojasevi za ova sela. Oni su urodili plodom, ja mislim da su sela bezbedna i bit će bezbedna. Mi ćemo danas u 11 časova obići selo Basara, u 12 časova ćemo obići selo Krupac, tamo je dosta meštana, onako angažovano u smislu da iščekuju šta će da se desi. Mi smo im rekli da budu mirni, da svoju mehanizaciju drže u pripravnosti, da ako je potrebno da i njih uključimo u mehanizaciju u smislu traktori ako treba da izoru neku brazdu da spreče širenje požara ili sisteme za zalivanje vodom ukoliko imaju, a imaju. Dakle, za sada je stvar pod kontrolom, ali požar je veliki na nepristupačnom terenu. Koliko sam ja obavešten, danas je najavljena i moguće je i poseta ministra unutrašnjih poslova, jer vatrogasna spasilačka jedinica jeste u sistemu ministarstva unutrašnjih poslova. Mi uskačemo tu kao sektor za vanredne situacije i štab za vanredne situacije kada je potrebno angažovati druge kapacitete. Tako da ćemo danas tokom dana čitavog pratiti situaciju i izveštavati, naravno. Kažete, meštani su tu, ali još jednom apel da slušaju ljude koji su obučeni za to i spremni za takve intervencije. Apsolutno moraju da svi shvate ozbiljnost i opasnost situacije. Ne može neko ko nije obučen ili ko nije adekvatno opremljen od zaštitne obuće pa nadalje da se upusti u borbu sa požarom. Oni dakle moraju da budu uz pripadnike spasilačkih jedinica i vatrogasaca ako treba da im doture vodu, da neke druge manje zahtevne i manje teške stvari obave, ali nikako da se upuštaju u gašenje požara. Za to moraju ljudi specijalno obučeni sa opremom i kao što sam već rekao, dakle mi smo radili na tome da pravimo protivpožarne pojaseve i da ne dozvolimo širenje vatre. Samo za ovo javljanje da kažemo gde je najkritičnije u ovom trenutku? Pa najkritičnije je bila Basara, mislim da od jutros nije ona, ni od noćas, ni od jutros nije kritična. Najbliže je sada ka ataru sela Krupac, ali mislim da smo tamo napravili dobar preko 10 metara protivpožarni pojas. Ipak je i dalje ta vatra koja obuhvata pre svega u nekih 90% slučajeva travu i nisko rastinje. To je ogromna linija fronta, da tako kažem, i linija vatre. I to teško može da se gasi, može da se drži pod kontrolom i ta trava koja je nekoliko godina, deseta godina, prosto nije košena, nažalost više nema i stoke, a ovih 60-ak dana bez kiše je suva kao barut, brzo se širi vatra i mi samo možemo da je kontrolišemo i da se trudimo da ne zađe u šumske pojaseve sa šumom, onda bi napravila veliku štetu. Hvala za sada i naravno vidimo se danas na terenu. Hvala vama. Da, čuli ste najnovije informacije od gradonačelnika Pirota, Vladana Vasića, komandanta Gradskog štaba za vanredne situacije. Eto, moguće i najava, moguće i dolazak ministra unutrašnjih poslova. Naravno, pratimo kompletnu situaciju tokom čitavog dana.